Da li profesor koji radi u osnovnoj školi, srednjoj školi, na fakultetu može ili treba da bude influencer? Da li uopšte treba da razmišljamo o tome kuda sežu uticaj onih koji su zatvoreni u učionicama, odnosno u kabinetima na svojim fakultetima? Da li su njihovi uticaji ograničeni ili pak u današnje vreme kada smo se preselili na neka druga digitalna mesta, njihova reč treba da se čuje dalje i bolje nego što je to bilo do sada? Verujem da mnogi od vas nisu o tome razmišljali, evo ni ja nisam do skoro, ali se sve više pitam da li treba da ostanemo samo u učionici ili treba svoj glas da pustimo dalje. I da li je nepristojno razmišljati o tome, može li danas profesor koji se zanima ozbiljnom naukom i koji svojim učenicima, odnosno studentima, govori o toj nauci, da se izmesti iz učionice, iz svog kabineta i da svoje znanje proširi tamo gde mu do sada nije mesto.